Na član 7. amandman je podneo Milorad Mirčić. Izvolite. **Milorad Mirčić** Dame i gospodo narodni poslanici, upravo su stigli pred nas poslanike amandmani koje predlaže Vlada Srbije. I da bi bila potpuna konfuzija kada je u pitanju ova tema i kada je u pitanju ova oblast, Vlada je dala svoj maksimalni doprinos. Vlada u konsultacijama sa nevladinim organizacijama donosi, odnosno predlaže amandmane da se formira komisija. Kada bi izbrojali koliko je to komisija formirana od strane parlamenta, vlade, gotovo da malo je onih koji bi tačan broj rekli. Mi smo vam ovde više puta naglasili. Komisija koja je formirana, na čijem čelu je bila doktorica Živodarka Dacin, je prikupila sve relevantne podatke. To je 2006. godine bilo. Ti podaci su bukvalno nestali iz javnosti. Nadamo se da još postoje neki tragovi. Svaki slučaj je obrađen. To je žena koja je zajedno sa, nažalost, preminulim doktorom Nedeljkovićem radila studiozno na tome. I mi smo vam ovde i u načelnoj raspravi rekli da treba da se formira komisija. Komisija koja će i stručno obraditi to, a komisija koja će saslušati i obraditi svaki slučaj, ako to može uopšte i ako je prikladno da se kaže da su ovo slučajevi. Ovo su sudbine. Ovo je nešto što se desilo u ranijem periodu i ne vidimo razloga zašto bi ovaj sastav vlade ili ovaj sastav parlamenta bežao od toga da se studiozno radi na ovome tako što će se formirati komisija. Međutim, vlada je da bi premostila sve ove probleme koji se umeđu vremenu u javnosti pojavili, pogotovo ova nadoknada koja se predviđa za roditelje čija deca su nestala, ne može da se utvrdi, vlada je naša jedno dežurno privremeno rešenje. I to rešenje u suštini možda ne bi bilo loše, ali je sumnja nas radikala zato što su umešane nevladine organizacije. Kakva je ovo država? Kakva je ovo vlada? Kakva je to izvršna vlast kad vam sve određuje nevladine organizacije? Vama NALED, nevladina organizacija, neko udruženje, fantoma, predlaže zakone. Vama udruženja koja nemaju reprezentativnost predlažu amandmane. Pa ljudi, jeste vi svesni da proći će mandati, proći će sve, ostaju tragovi kao jedan deo sramote, tereta koji ćete nositi. Niste svojom glavom razmišljali, što bi narod rekao, nego vam je nevladine organizacije servirale neka rešenja. A vi ste potpuno pod uticajem tih nevladinih organizacija i nekih foruma i sudova Evropske unije. Na kraju krajeva, ovaj zakon je proistekao, to ste i priznali, iz jedne presude Evropskog suda za ljudska prava. Zar je trebalo da se desi to, da donese se presuda u tom sudu, pa da vi dođete na ideju da bi moglo to zakonom da se izdefiniše? Stvarno čovek ne može da poveruje. I čemu ta tvrdoglavost kada su u pitanju predlozi Srpske radikalne stranke? Ne radi se ovde o političkom nadgornjavanju, ovde se radi o pokušaju rješavanja problema i sudbina mnogih porodica. Mnogi, velik broj tih slučajeva je u psihi ljudi koji su u jednom trenutku imali bebu, nestala je ta beba, nije im objašnjeno kako i na koji način je nestala. Da li je sahranjena, da li je mrtva ili je prodata, što postoje realne sumnje. A vi ste onda navrat na nos samo da donesete nešto kako bi vi bili uključeni u te evropske tokove ili kako bi bili dobri sa određenim nevladnim organizacijama.